Goran Vesićev, zamjenik gradonačelnika Beograda. Hvala što ste došli naše novo jutro. Sa naslovnih strana dominira jedna vest, moram, ne mogu da je izbjegnem, pa da od nje ne krenemo. S-400 i Pancir stigli u Srbiju, naslovna strana Politike. Putin nam poslao S-400, ne bi li stalo, Informer, S-400 i Pancir u Srbiji. Narode, slavi ovo istorijski dan. Evo, šta reći? Šta reći? Ne znam, jučer kad je ta vest izašta, jučer pa podne na Sputniku, svi smo bili šokirani, zaista. Nismo očekivali, čak nismo ni znali da se vežba Slovensko bratstvo, da je počela praktično prekjuče. I onda smo gledali malo, ja sam gledao malo reagovanje, to je vrlo, vrlo kasnilo. Evo, recimo, u Hrvatskoj štampi ni jutro se ne pojavljuju praktično o tome nikakve detalje. Vidim da su agencije reagovale. Da, vrlo pozdravljam vežbu Slovensko bratstvo i dolazak Pancira S-400 u Srbiju. To je jedan drugi kvalitet u odnosima i na Balkanu i u odnosima, o načinu kako ćete u buduće tretirati Srbiju u svim ovim vremenima koje dolaze, u teškim vremenima koje najavljuju. Dakle, ovo je jedan kvalitet više. Kažu, Putin zna kome daje tu tehnologiju i tehniku, je li tako? Ocenjuju to mnogi svjetski mediji. Najmoćniji ruski raketni sistem S-400 je Pancir S. Juče u zoru stigli na vojni aerodrom Batenice. Piše Informer, apel Informera: Putine, brate, molimo te, ostavi nam S-400. Pa vi znate da Srbije vodi politiku vojnu, da smo vojno-neutralna zemlja i to naprosto znači da sarađujemo apsolutno sa svima i da se trudimo da, kao što znate, predsjednik Vučić vodi politiku u interesu Srbije. Mi ne vodimo ni rusku, ni američku, ni kinesku, ni tursku politiku. Predsjednik Vučić vodi srpsku politiku. A jedan od stubova te politike je da naša zemlja bude vojno-bezbedna i posljednjih nekoliko godina možete da vidite da se mi naoružavamo oružjem, pre svega naravno iz Rusije, ali naravno i oružjem, vidite kada je dolazio francuski predsjednik, smo kupili Mistrale, da smo kupili rakete, odnosno, i da naprosto na taj način se trudimo i uspevamo, i to zahvaljujući predsjedniku Vučiću, da naša zemlja bude vojno opravljena, jer jedino tako možemo da zaštitimo naše interese. Ako drugi znaju da Srbija može da zaštiti svoje interese, onda će drugačije razgovarati sa Srbijom i to je inače, kako da kažem, najvažnija stvar koju može da uradi jedna mala zemlja, pogotovo zemlja koja je vojno neutralna. Tako da politika predsjednika Vučića, koja je politika mira i politika saradnje sa svima, naprosto je i politika da Srbija sebe obezbedi i konačno Srbija možda kaže posle mnogo decenija da je zemlja koja može da zaštiti svoje granice i svoj narod i to je najvažnije. I to je najvažnije u našoj politici, zato što na taj način pokazujemo svoju ozbiljnost. Slažem se sa gospodinom iz Novosti koji kaže da nikada, da posle ovoga odnosi na Balkanu neće biti isti, jer naprosto do sada se podrazumelo da je Srbija slaba i da svako može da isteruje svoje interese na račun Srbije. Srbija sada može da štiti svoje interese i to znači da štiti naše sunarodnike bez obzira gde žive i da štiti interese naše zemlje. I to je politika Aleksandra Vučića i ta politika se pokazala uspešno. Pancir ostaje u sastavu Vojske Srbije. Ovo je S-400, kao i sam predsjednik, kao što se kaže, i sam predsjednik Vučić je tu na vežbi. Pancir smo naručili. Ovo je najbolji dokaz ogromnog poverenja Putina u našu državu i predsjednika Vučića, kaže Miroslav Lazanski, ambasador Srbije u Moskvi. A evo imamo i Večernje novosti, pišu, ali nešto u drugom pogledu na nas. SAD je otvorile karte. Tri cilje Amerike u Srbiji. Palmer pred senatom razotkrio strategiju Vašingtona za Balkan. Raskinuti vezu sa Rusijom, ugurati našu državu u NATO, Beograd i Priština da se međusobno priznaju. Mnogo želja. Pa mnogo želja, da vam kažem, ne samo Sjedinjene Države, nego i Evropa vodi jednu, hajde da kažem, vrlo autističnu politiku prema Srbiji i srpskim interesima na Balkanu, barem do sada. Naši interesi, pravo na Kosmet, gotovo ne tretiraju, uopšte ne tretiraju za razliku od prava Albanaca koji ga naravno imaju, ali ne, sigurno ne kao što ima Srbija. Dakle, upravo ovaj S-400 je možda odgovor na otkrivenu strategiju Palmera prema Kosmetu, da mora se računati Srbijom kao vlasnikom tapije na Kosmetu. Kosmet je i prema rezoluciji 1244, ne samo prema njoj, nego i prema rezoluciji Ujedinjenih nacija 65. godine, koja je napravljena da je nemoguće doći u situaciju da se nekoj zemlji otme država, da se otme teritorija, dakle, Ujedinjene nacije zato i postoje,
mi smo Kosovo i dali na starateljstvo po glavi 12 Ujedinjenih nacija u Ujedinjenim nacijama. I ovaj, svako tretiranje izbjega, i zatvaranje očima pred istinom, ovaj, da je neka realnost takva da, je, da, da se mogu kršiti svi međunarodni propisi i zakoni. Dakle, mislim da je i kraj takve jedne politike. Meni se naročito dopalo ovde kod gospodina Palmera što apeluje na rukovodstvo Srbije da prekine s akcijom povlačenja priznanja, diplomatskog povlačenja pred priznanja Kosova i Metohije. Mislim da je A tim čuda sve, neki pogled Evrope da, i Amerike. Da, tim, pa kako da nije? Pa, mislim, ja dajte nam sve i nećete dobiti ništa. Da, dajte nam sve i nećete dobiti ništa. Vi ste mali, na vas ne računamo. Ovo je, znači, potpuno jedna autistična politika. Nemačka ne krije da ima interese na Kosovu. Amerika ima interese na Kosovu, samo se Srbiji brani. Da ima i bilo kakav interes i tapija na Kosovu. A i tapija, i interes, i zakon, i pravda, i istorijska pravda, ko hoćete, tako je na strani Srbije. A s druge strane, mi znamo da, ako ko zna, Srbi znaju da je istorijat naših razgovora, pregovora i dogovora i sa Europskom unijom, sa NATO i Sjedinjenim nacijama, u stvari jedna hronika nedoslednosti, laži iz neverenih obećanja. Ja ne znam na osnovu čega je ta platforma postala i zašto se nastavlja. A videli smo kako se oko nas izjašnjava analitički centar takozvanog Evropskog parlamenta, to je već posebna priča. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje razgovor sa našim gostima, Goranom Vesićem i naravno našim kolegom Gostonom, tako, Draganom Vučićem iz Novosti. I sada pogledamo šta sve imamo ovde pred nama. U Albaniji se pripremaju za prevrat u Iranu. Neverovatna priča, ali tako? Nije neverovatno, ali oni su pripremali za prevrate u ovoj... I za rata Kosovo. I za muslimansko bratstvo, to su trenirali ljude za Egipat, tamo su poligoni, takozvane, te takozvane, ne znam, otpore. To nije čudno. Nikako čudno nije. Dobro, gospodine Vesiću, kad pogledamo sve ovo što imamo priliku da vidimo kroz štampu, i Blic piše sledeće, Aleksandar Vučić ostao u zapada prema rešenju spora Beograda i Prištine. Traži da priveznamo Kosovo u sadašnjim granicama, govoreći o saznanjima Blica da mu je Trumpov zaslanik Richard Grenell nudio investicije. Ako potpiše priznanje Kosova, Vučić je rekao da je sa njim imao dobar i pozitivan razgovor. Šta na kraju reći, na kraju, na te sve te, pa ne znam kakve, sulude ili nepristojne ponude koje dolaze iz radnih centara moći? Pa malo pa ste rekli da niko ništa ne nudi Srbiji, ali ono što je važno, svi pričaju sa Srbijom. I to je naš veliki uspeh i to je velika pobeda Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je uspeo poslednjih nekoliko godina da situaciju u svetu u kojoj, kad je pitanje bila ta samoproglašena nezavisnost Kosova i Metohije, u kome se sa Srbijom uopšte nije ni razgovaralo, već je bilo ili vi to priznajte, ako nećete da priznate, jednog dana ćete se javiti pa ćete priznati, da preokrene da tamo čak i predstavnicama najvećih svetskih država koje su priznali tu samoproglašenu nezavisnost. Nemojte da vodite kampanju da se povuku priznanja. Znači, nemojte čak, da se rađujete s Rusijom. Čak, nemojte sa Kinom. Čak i u tim, pa šta, u tim predstavnicima se razume da trajno rešenje problema Kosova i Metohije nije moguće bez uvažavanja interesa Srbije. I političkog, i ekonomskog, i kulturnog, i istorijskog, i svakog na Kosova i Metohiji. Prema tome, sada oni pokušavaju da traže rešenje sa Srbijom i to je velika pobeda politika Aleksandra Vučića. Ako vam neko sada kaže da se zna rešenje za Kosovo i Metohiju, to je naravno netačno, rešenje se ne zna, ali je činjenica da sada svi u svetu, čak i oni koji su priznali tu samoproglašenu nezavisnost, razumeju da bez razgovora sa Srbijom, bez Srbije, to rešenje nije moguće. Činjenica je da samo to što Palmer apeluje na Srbiju da prekine sa svojom akcijom zaustavljanja, odnosno povlačenja priznanja, pokazuje da taj projekat doživio, taj američki projekat samoproglašenog priznanja doživio potpuni fijasko, jer da je uspešan, ne bi apelovao na Srbiju, nego bi lepo sve zemlje na svetu u njih priznale. A pošto ih nisu priznale, ne samo da ih nisu priznale, već se povlače priznanja, to govori da je taj projekat doživio neuspeh. Pošto je doživio neuspeh, potrebno je resetovanje i razgovor potpuno na novim osnovama i to je nešto što će se desiti. Znači, Aleksandar Vučić kao predsednik Srbije uspeo je da nametne da se u svetu poštuje srpska pozicija. Kako će izgledati razgovor, da li će biti brzog rešenja ili će to trajati, to je nešto što u ovom trenutku ne može niko da zna, pogotovo što ne znamo kako će se ponašati i nova vlada u Prištini. Ali je činjenica da je situacija danas za Srbiju mnogo bolja. I to je veliki uspeh međunarodne politike predsednika Vučića. Ipak se razgovara, to mi nije gotova stvar, kao što su mnogi tvrdili. Ne, daleko od toga da se razgovara. Ne da se razgovara, nego je vrlo, vrlo se srpsko pitanje, srpski stav se toliko uvažava, razlika je nebo i zemlja i kažemo ovo poslednje što se dogodilo sa braćom Bitićim, što je sa rezolucijama koje su prošle u kongresu, to je poslednja velika stvar i poslednji veliki adut iz rukava Elliota Engela i njegovih lobista
u američkoj administraciji i kongresu. Dakle, posle toga više nemaju ni jedan adut oko toga i vidjet ćemo šta će dalje biti. Ali sigurno, recimo, predsjednik Vučić, ono što je predsjednik Vučić rekao na ostaloj strani Bica, to je ovo što imaju sve druge novine, došao je S-400. Srbija je danas ravnopravna i Srbija je danas poštovani član međunarodne zajednice zahvaljujući predsjedniku Vučiću, njegovim ličnim kontaktima i danas Srbija je u potpuno drugačijoj situaciji nego što je bila pre 4 ili 5 godina. Mnogima smeta nešto... Moneta za potkusurivanje. Mnogima smeta nešto što ćemo uskoro imati priliku da, ajde kažemo, vidimo nakon usvajanja u Skupštini zakon o poreklu imovine za Srpski telegraf. Predsjednik Vučić kaže, mislim, on je objavljen na naslovnoj strani, prvo će meni da istraže imovinu. Mnogi su se uznemirili, gospodine Vesiću, šta, zbog čega, šta se dešava? Predsjednik Vučić je u pravu. Ako se ne krene od ljudi koji su na vlasti, onda nema smisla pričati ljudima koji su u opoziciji. I on je prvi pozvao da ispitaju njegovu imovinu. Što se mene tiče, ja vam mogu reći, ja ih također pozivam da ispitaju moju imovinu, pošto ja živim u istom stanu u kojem sam živao i 2003, 2004, 2005. A onda da vidimo kako je to Đilas došao na vlast, odnosno prijavio 70.000 evra ušteđevine i polovna kola, a kad je otišao sa vlasti prijavio 24 miliona evra u nekretninama. Kako je to moguće da se na vlasti zaradi 24 miliona evra u nekretninama? Da nam to lepo objasni, pa da napiše knjigu čovjek. Možda će to biti uspješna knjiga, da će čovjek da objasni kako se to zarađuje legalno. Možda niko od nas to ne razume, on će tu možda sa tim napraviti bestseller i onda će ljudi naprosto znati kako je to legalno moguće zaraditi 24 miliona evra za svega 7-8 godina ili okrenuti 619 miliona evra preko svoje firme, biti državni funkcioner. To su možda neke stvari koje to mi eto ne razumemo, koje on očigledno zna kako da uradi. Ali evo, gospodin Vesić, da to objasni. Gospodin Prokić je upravo rekao na jednom skupu tako u Novom Sadu da nije 90-ih imao za cigarete, da je jako čudno na koji način se bogati, da on uređuje N1 televiziju, da tamo postoje spiskovi ljudi koji ne mogu tamo da gostuju. Oni samo pričaju puno su usta slobode medija i profesionalizma. Imali ste Sergeja Trifunića koji javno prozivao Đilasa da zove onog svog političkog komesara Jugoslava Ćosića na N1 da ga puste da goste. Više nego jasno da N1 i ova druga televizija, kako se zove Đilasova, služe kao neka vrsta obračuna njegovog ne samo sa političkim protivnicima, već i sa ljudima iz opozicije. I imate i priče da su ljudi iz opozicije, poslanici, pričali da im je pretio da će završiti na N1 ako budu ostali u Skupštini. U osnovu mogli ste da vidite posle paljenja moje knjige da je N1 napravio... Izbegli ste linč na neki način. Da je N1 napravio prilog kako je u redu paliti knjigu, kako je to potpuno normalna stvar, kako tu nije ništa protiv zakona. Samo sam čekao da nakažu da jedno što je Hitler radio kad je palio knjige nije bilo protiv zakona. Vratno, ni gasne komere nisu bile protiv zakona. To je sve tako u redu. To je naprosto ta televizija služi da bi opravdala Đilasovu politiku. Tako da to što je rekao Prokić, apsolutno ništa nije slučajno. Tu su vam govorili i drugi opozicioni lideri. Ta N1 i danas služe Đilasu kako bi pokušao da natera sve opozicione stranke da idu sa njim u bojkot, jer on drugu politiku nema. On da ima politiku, izašao bi pred ljude pa bi rekao, ja nudim ovo ili ne znam, nudim da uradim, da dovedem više investicije nego što je doveo Aleksandar Vučić, pa bi probao da dobije neke glasove, ali on pošto to ne radi, pošto on tera investitore, pošto on kad Vučić dovede 200 fabrika, on piše investitorima, pisao je Kinezima i pretio da će da ih otera. Njegov potpredsednik organizovao je tamo hajku, izbili ste neki linču, Knez Mihajlov, videlo se to sve na snimcima. Dolazi da su pred vaš stan, preti vam linča, preti vam šamarima, se plaćate vi. To je bio pokušaj ubistva. Zato što je, kada sam ja zakazao svoju promociju knjige, što mislim da je potpuno normalno, svako ima pravo da napiše knjigu ili da je promoviše, što mislim da je, kažem, neka civilizacijska tekovina, to ne vidim da treba da bude sporno, tada je Dragan Đilas na isto mesto, isto vreme, preko državne agencije Tanju, koja je objavila saopštenje, pozvao svoje prislice da dođu. I to se nije desilo nikada u modernoj istoriji parlamentarizma u Srbiji. Nikada se nije desilo, ako se sećate, kad je bio miting, kontra-miting, 96. godine, tada su Zoran Đinđić i Vuk Drašković odvukli narod na potpuno drugu stranu da se ne bi desio sukob. Pa Vučić ove godine 2 puta otkazivao mitinge SNS-a u Novom Sadu i Beogradu, se ne bi desilo da se nađemo u isto vreme, na istom mestu sa onima koje je pozvao Đilas. Znači, uvek je bilo nepisano pravilo i u vreme 90-ih da vladajuća stranka drži miting poslednji dan, pa onda najjača opozicija dan pre toga i te se stvari nikada u pitanje nisu dovodile. Dragan Đilas je prvi čovek koji poziva svoje pristalice da dođu na mesto da su okupili pristalice druge političke opcije. I šta drugo da očekuje onda nego krv?
I to je i zato što njemu trebaju incidenti. Njegova politika je politika incidenata. Jer on ako dobije neku krvavu glavu u Beogradu, onda on može da priča kako je ugrožen, kako se nešto desilo. Čekajte, to je jedna Bastać, njegova politika. Bastać preti vama šamarima, a ovaj Boško Obradović nešto Vučiću. Bastać, Boško Obradović, Miljuš, to su ljudi koji su plaćeni Đilasu. Oni samo završavaju te prljave poslove koje ne osmisle. Kao što i ovi takozvani ti studenti ili šta su već jedan od 5 miliona, naprosto zna se da to Đilas organizuje. Pa Demoja, pa on ih tako smenjuje po mene. Pa sad ćete se da na početku bila na Slonovićku. Pa gde je ona danas? Pa oterađila se. Pa dove onog Marsovca, onog što je bilo. Što se prijavio ovde kod vas na televiziji da leti na Mars. I tako dalje. Pa hoću da vam kažem, to je jasno da on to vodi i da je njegova politika stvaranje nereda u Srbiji. Pa da li imate negde političara, opozicijog na svetu, koji kad izađe neka svetska institucija, MMF ili Svetska banka, i kažu da je nešto dobro u Srbiji, izađe i kaže da je to loše. Pa valjda je normalno da se svi radujemo o tome da bude dobro u Srbiji. Da se takmičimo u političkim idejama. Da će biti porez, ovako, onako, znači to je potpuno prirodno. Pa da li imate nekoga na svetu ko piše institucija na svetu i opanjkava svoju zemlju? Pa to radi Đilas. I to je, kako kažem, a to je zato što politiku nema. Zato što je njegova jedina politika, a je da se zove nered. Pa da tako upadnu u RTS, pa onda upadnu na moju promociju i tako dalje i tako dalje. Da, suviše nasilje na, kažemo, malom prostoru, ali ono što jeste činjenica da Bastać nije dokazao dakle mu oni evri. Čudno je, ja bih se vratio samo na Goranovu priču, moram da kažem i kao čovek i kao sad građan Beograda, stvarno slika sa promocije, slika načina na koji su se oni okupili i šta su tamo radili, da preskočim čak i paljenje knjiga, što je neverovatno, kao da je period inkvizicije, kao da su paljenje Aleksandrijske biblioteke, ne vez. To je bila jedna najstrašnija slika koju sam u televiziji video u poslednjih ne znam koliko godina. I toliko je sradna da ne reče. I pratio mi se i na Prokića, vi ste govorili o ovom delu. Međutim, meni je groznije kod ono što je on rekao, to je da su se oni skupljali, kada su se skupljali među sebe, oni govore o tome kako su podelili neke mjesta kroz restore. Ja ne znam koji ozbiljni ljudi mogu da sednu i da se dogovore mimo politike, mimo izbora, mimo bilo kakve kampanje, da su već dobili nešto i da računaju, trdo računaju na to. Čekaj, to oni bojkotuju izbore, a djela je ministarstvo. Ne, to je kod Prokića meni bilo... A Đilas izbori ne trebaju. Onda hoće da hoće narodom bi izašao na izbore pa bi dobio glasove. On misli da sve možda se kupi, kao što je kupio ova opozicija lidere, kao što kupuje medije. Očigledno misli da i vlast može se kupi, to je jasno nego ko dan. Dobro, da li su, evo, jedno tehničko pitanje, presložili sve kocke na Trgu Republike? Do subotu u 12 sati će biti završeno preslaganje svih kocki, onda naravno ide ta tehnika njihovog povezivanja, to će trajati još 6 dana, tako da će do petka 1. novembra, a kolovoz na Trgu Republike biti pušteno saobraćaj. I bit će urađeno onako kako sam im rekao da urade, u roku koji sam im dao, to je 35 do 40 dana, taj rok ističe 1. novembra, a konačno će kolovoz moći da koriste i biciklisti, i motociklisti, i nećemo imati onaj problem koji smo imali. Ja se izvinjavam građanima što Beograda zato što je to moralo se uradi, ali mislim da je bolje da se uradi kad su napravili grešku, nego da ćutimo i zatvaramo oči pred greškom. I oni su to uradili o svom trošku i svaki put ću vratiti svakog izvođača da popravi stvari o svom trošku, jer to je moj posao. Mene zato plaćaju građani. Kad reču o budžetu... Građani da vodim račune o tome da se za novac koji platimo izvođačima posao uradi kako treba i što nemam nikakav problem, vratit ću svakog izvođača koji ne uradi posao kako treba. Hvala Bogu, sada su ga uradili očigledno kako treba. Da čujemo još kada reču o budžetu grada Beograda, kratko kako ste stvari... A mi smo u skladu sa zakonom završili prvi put u istoriji grada 15. oktobra budžet, to je 2,5 meseca ranije, što pokazuje da je Beograd stabilna lokalna samouprava koja može da planira svoj razvoj ranije. Budžet grada Beograda se od juče nalazi na sajtu grada i svi građani, dostupani svim građanima, postoji poseban formular gde građani mogu da pročitaju i da predlože način na koji bismo eventualno mogli da trošimo sredstva drugačije od onoga kako smo planirali. Tamo će biti do 10. novembra, posle 10. novembra ćemo uzeti sve te predloge, onda će gradsko veće usvojiti budžet i do 30. novembra će biti usvojen na Skupštini grada kako zakon predviđa. Tada ćemo decembra štampati informer koji će biti u svakoj kući na teritoriji grada Beograda, u svim novinama, gde će građani moći da vide gde tačno idu pare koje su u stvari njihove pare. Ono što ja sa zadovoljstvom mogu da kažem, to je da budžet grada Beograda će sledeće godine biti težak 1 milijardu 205 miliona evra ili 143 milijarde dinara. To je najveći budžet u istoriji grada.
veće za 9,6% od ovogodišnjeg budžeta, za nekih 12 milijardi. Imaćemo deficit svega oko 3 milijarde ili 3,37%. Inače, taj deficit je potpuno pokriven suficitom koji prenosimo iz ove godine, se deo sredstava ne potroši, tako da suštinski deficita nema. Ono što je takođe važno, naše zaduženje će biti negde oko 41% operativnog tekućih prihoda. U vreme Dragana Đilasa to je bilo 134%. I tada je Beograd bio pred bankrotom. Imali smo dug od 1,2 milijarde, mi ćemo na kraju sledećeg godina imati 353 miliona evra dug. Što pokazuje da je Beograd postala jedna zdrava ekonomija, da se nalazimo, kako kažem, da možemo konačno da rešavamo probleme. Došli smo u situaciju da možemo ponovo da uzimamo kredite, mi ćemo uzeti sledećeg, a da se pritom grad dodatno ne zadužuje, mi ćemo sledećeg godina uzeti dva kredita, jedan kredit od 31 miliona evra za kupovinu novih autobusa, već smo ove godine kupili za 45 miliona evra 244 nova autobusa, sada ide još 100 novih autobusa, to će biti 344 autobusa i to je najveća pojedinačna kupovina u istoriji GSP. Prosek starosti našeg voznog parka posle te kupovine će biti ispod 5 godina i to je neki evropski prosek, konačno ćemo biti u tom proseku. Da ne pričamo o tome da ćemo sa ovih 35 miliona početi da radimo kanalizaciju na levoj obali Dunava, tu živi 150.000 ljudi i bilo je krajnje vreme da počnemo da radimo kanalizaciju. Između ostalog, kao što ste čuli, predsednik Vučić je rekao da iz nacionalnog investicionog plana naš prioritet da se radi kanalizacija. Mi smo se kandidovali sa tim projektima, nama treba 920 miliona evra da završimo kompletnu kanalizaciju na teritoriji grada, da jednom za uvek, što je malo čudno da pričamo o tome u 21. veku, svi građani imaju kanalizaciju, ali mi smo grad sa velikim kontrastima i sa mnogo nerešenih problema. Evo, nadamo se da će i to biti u rokovima nekim koji smo tako čuli. Ono što je važno, samo da kažem u jednoj rečenici, i kanalizacija koju sada imamo kompletno ide direktno u Savu i Dunav, što je nedopustivo, zato i počinjemo izgradnju fabrike za preradu otpadnih voda u Velikom Selu, ona će koštiti 285 miliona evra, To će finansirati Vlada Republike Srbije, drugu fazu će finansirati grad Beograd i konačno ćemo početi da prerađujemo otpadne vode i da ih u prerađenom obliku ispuštamo u Savu i Dunav, a ne ovako direktno kao što je sada slučaj. Tako da, konačno imamo para da rešavamo probleme. Naravno, naši problemi su toliko velike, nama treba 20 ili 30 milijardi evra, ali konačno možemo da počnemo da rešimo infrastrukturne probleme, to je zato što vodimo odgovornu fiskalnu politiku, koja je naravno deo fiskalne politike vlade Srbije i predsednika Vučića. Više decenijsko zapuštanje je dovelo do toga da se treba mnogo više sredstava, ali evo na samom kraju... 2013. kad je Đilas vodio Beograd, budžet grada je bio 565 miliona evra. Danas je 1,205 milijarde evra. Znači razlika vam je preko 640 miliona evra. Evo ga, na kraju smo... Samo govori koliko ozbiljnije poslujemo, a on je inače na svojim firmama okrenuo 600 miliona evra, pa onda možda vidite kako se ko ponaša prema državnoj kasi. Normalno. Na kraju smo i evo kratko po jednu rečenicu da prekomentarišemo. Samo sudija nije video penal za Partizan. Novosti. Partizan pokraden. Informer. Gotovo u svim novinama identična priča. Evo ga. Hrabri Partizan nezasluženo izgubio sudija, oštetio crno-bele. Živa istina. Jedna rečenica, živa istina, oštećeni Partizan je ozbiljno oštećen. I nije imao sreće. Ja kao zvezdaš mogu da čestitam Partizanu, igrali su hrabro, igrali su dobro, lepo su reprezentovali Srbiju, nisu se uplašili Manchester United, da svaka im čast i tako treba da se igra kad se naprosto predstavlja Srbija. Imamo tu sreću da nam oba kluba igraju u najelitnim takmičenjima, kao što vidite, gledat ćemo sad i Tottenham u Beogradu, gledali smo Manchester United, to su velike stvari za Srbiju, gledat ćemo Bayer, AZ Alkmaar je bio, znači to su zaista lepe stvari se dešavaju u našem futbolu i samo neka nastave tako i da će Bog da i sledeće godine gledamo oba kluba u našim velikim takmičenjima. Svaka čast Partizanu, imali su zaista hrabri. Vidjelo se da Partizan nije mnogo jači, da ovaj Manchester United nije mnogo jači od mladosti izlučena. Kad pogledamo sve to, mislim, realno, da su igrali sa... Ne bih volao da mladost igra Premier Ligu. Ali dobro, tu smo negde. Pošto ne osim, stigli smo do kraja. Na terenu mladosti niko nije volao. Pa dobro, evo, jedva su pobedili Partizan koji je bio čak i bolji, možemo reći, u utakmici, a da su igrali sa mladosti izlučena, ne znam kako bi prošao taj Manchester. Tako da idemo, poštovani gledalci, idemo dalje.